kakvih kretena u saobraćaju ima, ovo stvarno nije realno. Znači, ja sad autoputem levom trakom vozim 90, ispred mene neki kreten, jedno 70 vozi, ja sad hoću da prođem, ja mu ablendujem, čovjek ništa. Ja mu se nabio u guzicu, malo da mu nabijem pritisak, ablendujem, ništa. Ja legu na sirenu, mašem rukama, nogama, znači alo čovječe, pomeri, hoću da prođem. Ne jebe živu silu. Hvala Bogu, posle par minuta on se isključio i vozim ja tako dalje. Pa nije prošlo par minuta, neko iza mene ablenduje. Ja gledam, neka budala zaleteo sa 100 i nešto. Ja ništa nastavim da vozim. On mi se nabija u guzicu, kreten, znači da napravi sudar, razumeš, vidim ja, svira on nešto kao maše rukama, nogama. Šta sviraš, prijatelj? Sad neću se sklonim namerno, razumeš? Znači, bre, ljudi otišli s mozgom totalno, razumeš? I šta sam primetio? Ovi saobraćajni znakovi. To je sve okej, znači oni imaju neku svrhu. Ali, postoje određeni izuzeci, znači, na primjer, ako vi vozite besan auto, za vas većina saobraćajnih znakova ne važi, prosto vi ste iznad njih, razumeš, tebi će neko da govori kako ćeš ti da voziš. Druga stvar, kad malo popiješ, znači ljudi kad popiju oni imaju bolje reflekse, bolje voze, razumeš, nalažljiviji su. Kakvi znakovi? Znakovi ga samo sputavaju, razumeš, šta on sad tu da vodi nešto računa o crvenom svetlu, o nekom znaku stop, razumeš? Onda, ako ste malo, to jest ako niste u najboljim odnosima sa svojim mozgom, ako ste psihopata, većina tih znakova opet ne važi, znači vi imate prednost, ljudi vide da vi imate prednost i oni se sklanjaju, razumeš? I sad ova četvrta varijanta, ona je obično u kombinaciji sa trećom, to je kad vozite krša, znači kad vozite neku šklopociju i jedva čekate da je zabijete u nekog da biste naplatili osiguranje. I još ako ste psihopata, znači vi ste bukvalno sami u gradu, ceo grad je za vas i drugi ljudi ne postoje. Eto, znači, obratite pažnju na te neke stvari u saobraćaju i bit će sve okej.